Zašto rep i ošte repere doživljavaju da moraju biti kriminalci? Da, pa to smo baš Pa dobro, juče pričali. to vuče verovatno od Tupaka i od Amerike i od tih stvari. Ma manje više nego zato što su reperi ovde nedovoljno stručni da se izraze, razumeš, i onda... Imamo li mi uopšte ikakvu rep scenu kad smo već kod toga, budući da rep je u osnovi, to je bio bunt crnaca, tako je nastala rep muzika zapravo protiv svega etabliranog, a mi smo nekako ovde napravili svoju verziju tih takozvanih repera, hip-hopera, čega god. Pa, znaš kako, od one stare ekipe samo par momaka i dalje Aktivno, da. repuje i piše, mada moram da ih iskritikujem dosta slabo. Jeste, slažem se. Sada, mislim, tu sam ja, razumeš, i tu su Buba i Džala iz Bosne. Jeste. Iz Hrvatske imamo neke nove grupe kao što su Fat Boysi i tako. Da, ima u Istri nekoliko interesantnih pojava koje pokušavaju, ali to je više hip-hop. Misliš vasijanskih ili ne znam. Da. Mislim na muzičku scenu, ali to su više hip-hoperi nego što su reperi. Pa da, problem je u tome što se u stvari razdvajaju se inteligentni reperi i neambiciozni, znaš. Neki zauvek ostaju tamo na klupici u kraju, pijemo pivo kao pušimo travu, a neki idu u nove uspehe, razumeš? Gde bi sebe svrstao? Uspešnog ili još uvek repera koji se dokazuje? Pa Burazeru, ako gledamo nivo rep muzike na našim prostorima, mislim da sam obrnuo igricu već 5 puta, razumeš, ali to volim da radim, pa pokušavam uvek nešto novo. Ali što se svetske scene tiče, verovatno sam negde na nekom lokalnom nivou. A zašto ne probaš u svetskoj sceni? Pretpostavljam da... Jel imaš te ambicije? Pa evo, Vera kad bude palila u Ameriku, u Australiju, mogla bi da me ufura, razumeš, kao nosača klavijature ili nešto. Ne, ajde ozbiljno. Kao malina. Jesi imao negde kao klinac ambicije to da postaneš svetski poznat reper? Pa, brate, mislim, da kažemo da mi je to otprilike bila i prva slika kad sam počeo da repujem, razumiješ? Mislim, gledajući sve te repere, ali... Ne ide to baš tek tako. A onda te ovde ugnječe i isperu ti mozak sa estradom, razumiješ, i sa svim glupim programima u medijima i bukvalno to je jedna operacija, jedno odsecanje talenta u tebi, razumeš, i nečeg što je drugačije. Razumeš, ovde ti se... Poznatije kao lobotomija. Da. Ovde se ne dozvoljava da budeš drugačiji, razumeš. Svi moramo budemo isti. Dobro, ima... Da, glava koja štrči ne nosi se dugo, to je isto.